zbog njega, depilirala sam se zbog njega. Čekaj, rekao, ide u pičku, ma depilirala si se zbog, to si radila zbog se. Nisam, ja sam sve to radila zbog njega, on to voli da nema ništa. Rekao, čekaj. To je zamena teza, to je, šta to znači? Da nema njega, ti bi leti išla ulicom dlakava kao kivi. To je, rekao, isto kao kad bi on tebi rekao, znaš, spavao sam s tvojom najboljom drugaricom zbog tebe. Da ti vidiš kakva je to kurvetina. Spavao je s mojom najboljom drugaricom. Ma rekao, nije, samo kažem, zamisli. Mada je spavao s tvojom sestrom, ali to nisi čulo od mene. Ja, on mora da zna da sam ja lepa, da sam ja pametna i osjećajna. Rekao, čekaj, pusti njega da zaključi da si lepa i pametna. Simpatična jesi, budi zadovoljna time što imaš. To je moja životna filozofija. Nemoj da tražiš od života više.